Это не нормально. Jevo te, bo. Kaj radiš, dragče? Parkiramo traktor da izbacemo stvari. Kakve stvari? Evo da je sve smiće, da ga jebem. Da nam tovarimo kola i steramo tam. A u pičku mati. Što ga ne zapališ na obor? Ljudi, pošto dragi... Dragi je jednom do sad vozio traktor i udario u kuću. Tako da, sad smo ovde stručnjak za traktor i Mace Tyson. Da me učiš da vozim. Ajde, vrikac. Ajde. Vrikac prema premiju, pa napred, pa natrag, malo i toliko. Ajde. Da ga guramo. Ne, da ga guramo, palimo. Ljudi, Dragče, toliko opterećen što će voziti traktor da je on već isplanirao rutu gde će ga vozi. Opa. Ajde, polako. Ajde, te strane. Koliko imaš kila, dedo? Evo ga, pulim, vulim. Koliko imaš kila, dedo? Da vidimo. O, dedo. Ove. Koliko kila imaš? Idem li ga koliko, ajde. Kut. Prvo ovo da pretisnem da vidim da li je na veru. Da li je u bat, da li je bacimo bat. Ovo je vazi izbacimo. I pretisni košnicu za svaki slučaj. Ako mrdne misliš? Ako mrdne, da bez mene nemam prvo mrdne. Izbačen li je? Izbačen. Pali ga. Komarci ubijaju ljudi. Ne, ne, pa ja to nekde sam učao da ga nemam. Aha! Dedo! A što to? Ma nije to? Dedo, nemoj da zabraviš da zatvoriš vrata. Da što je da ne mogu da okrećam za nikad. Pa imaš retrovizor, bre, dedo. Ajde, be, malo brže to nek ide. To ne može. Ispravi! Ej, stisni kvačilo i ubaci ga u brzu. Malo brže da ideš. Opet zapravi u vrata. Daj mu gazi, bre. Ej, gazi, gazi, bre. Pa priku bez gazi, bre. Ajde, ništa me znaš, pa priku gazi. Kvačilo! Aj sad! Daj, viš da je bolje! Ej, karčo! Motaj, motaj! Če udariš! Daj mu malo gaz! Jedine! Idi još! Idi još malo! Hajde ga u treću baci! Ej, udari! Če udariš! Ljudi, samo je dobra procena, ej.
Daj da ga uparkiraš. Da ga uparkiraš. Šta ga dobro pušta? Motaj, motaj! Ajde, ajde! Ubaci ga! Jesam, jesam! Ajde vidimo da ti ga ubaci u garažu. Pa pomerena su. Motaj, motaj, motaj! Polako! Motaj još, drži ga tako, drži ga tako. Ajde još! Op! Koči, koči, koči! Gasi! Ja sam položio je, veli ti vrcu, a? Ja sam položio! Sad ga ubacio se ne vrnili. Položio si samo što smo pretrnili sve. To je se vrću. E, sad klem će da se skine. Mace! Od 1 do 10, kako vozi, dragi? Pa za njegove godine 10, kako pogledaj. Pa ti koja važba, brate? A sad ko će ovo zađem? A generalno? A generalno, kako vozi? A ko će ovo zađem se? Lako, lako se ide. No ti voziš u jesi, molim. Čekaj, za njegove godine vozi za 10, a generalno kako vozi, za koju ocenu? A generalno, be, brate, koja vaš ti? Za petic, no, kaj? Na kojeg je, be? Važno da je ljudi, mora se vadi klema zato što neće kontakt da se ugasi ova lampica ovdje. Za njegove godine? Koje za njegove godine? Jesu. Mora tese da udari? Pa jebi ga da udari, pa ti koja što čovjek od 80 godine? E, a i fino puštaš kvačilo da ti ga, šta ga drmne? Pa sve je polako, ne jebi ga, vi me upaknu se, ne jedem ga. Upaknu se me. Pa to je fora u... Najebaja sam ga. Odbam, daj da ga skidemo dole. Najebaja sam ga, šuti. O, dobri, to smo ga najebali. Dobro, znam koren, znam. I to je mnoho lep koren si. Dva sam pojebaja, dobro, ništa. I treći, tri. Ha? Tri. Ove će živi li ove? Dobro, nije strašno. Hoće, hoće. I to... Prži ti je pa priči. Nije strašno, ajde, ne, skapane. Skapane, skapane, na ovaj prvi koren pogotovo skapane. Eve, viš, da. Pa to je na drugi koren. Ništa bu ne, ajde, dobro. Super. Deda, teško li ti da voziš traktor? Ma nije teško, nego, gde se ne voziš, gde. Još da ima servo ovo, da? To je u šamak tamo. Tamo, ko to pole? Dobro. Kaj ti kaže baba sad za papriku? Ništa. Ajde, bati jedan koren papriku, moj me jebe što ti. O, način je jebe. Hoćeš jednu papriku, papriku, rakiju jednu? A? Ne. Što? Zajte, koji sam pijan. Što si pijan? Da vidim da ne znam da vozim traktor, zgazi papriku. Znaš koji je problem kod mene? Ne mogu da izvrćam šiju. To me mene jebe za likvec. Treba majstor za volan da ga kecaš. A i treba ovoj, sad ja nemam brzinu da ga motam. Motaš ga oko prs. Da mu ukradim ovaj volan. Ulje, i da se vidi ovaj kod je curi gorivo ulje, ništa više mu ne treba, i promeni ulje. Terra, idi u planinu, idi kod hoćeš. Ozda idemo u planinu. Jebi ga. Znači pijan nikako?
Nema pijenje kad se vozi. Nema. Nema pijenje, nema refleksi, nema. Ja trezan pa udari u kuću. A bio li si ti pijan kad ovaj? Ne, kad si udario? Nisam, nego vrata sam zabravio da zatvorim. To je nigde u pamet. Pa može bez vrata. To je najprvo treba vrata se zatvori da kreneš. A bolje bez vrata? Pa bolje, ba ja sam ga bolje rekao sam udario u kuću. Hajde snimimo. Sreća što da je samo išao u ličku i šlo onako u kuću. Da napravim dom. Ostaje bi bez vrata. Ma je bez vrata, no i uštetio bi kuću. A da li bi poginulo? Mrš! Mrš! Ajde, ne sad, pa nekaj, pa ti tupi. Pa nek, viš da on kako priča, ko da bi poginulo. Pizdu materi. Čak. Begaj, ide. Samo da te pitam, ne te diram ništa, pazi kuće nas gaš. Neću da vidim ovoj, ne diram te, neću ti ti diram. Aj sad mi kaži, da li će par ili ne par bude? Bebe ti sad drugo. Ej! Stani, par ili ne par? Čekaj, ne vučiš, ne boli ako vuče. Čekaj, par, ne par. Ne par, zajedi. Da izvučemo onda. Ajde, mrš. Daj, da izvučemo, hoće da izvučemo. Ma idi u pičku, materin. Mame, ti ga nabijem. Sad će izgoriš motku. Dobar, nego će baje da se zi još nek jedan u džak. Da se skape poliše. Pa da bome. Dedo! Što me skapano. Ti ćete baje da ga isipeš. Dedo! Što mu je crveno, stari, ovo je krlik. Dedo! Ovo je tu darilo nešto. Koje si napravio na kuću, daj da pokažeš. Ovo je. Deve, mačke. Deve, bravo, kabina. Ovo je, sve. Vrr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 
digla, be. Iz gor, ne digom. To si ti udar. Ne, čička, ko je to? Čička, čička. Stani, be, buna. Stani, be, hej, mali. Ne, be, čička. Ali je belo nešto, šta je ovo? Ovo, kučko, zaki. Od kučko. Šta ga? E, nijem ni ti, oču. Od kučko, bre, ove, dlake. Jede li te komarci, dedo? Ne. Ne. Da ide majicu... Gle kuda je tede, gle kuda je tede, gle, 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 gle. Na ruku, na ruku. Viš? Uuu, komarac, gle, kog je baga, usta, crn, ko garvan. Paga komarac. Kako je crn? Ko garvan je bem ga usta. Ovo je baja bi mi da ga neši vidio. Pa sad te opet svrbi svakako. Dobro, pa lepite, može. A mnogo, ne sviđa mi se mnogo ima luk, volan. A treba se opraviti. Pa treba. Dedo, gde ko je kopalo? Pa krtica koja je. Krtica? A šta je to krtica? Treba da ga čekamo. Šta je to krtica, dedo? Krtinjak. To je to. E ja, taj sapun dobro peni, da ti kažem. Ne baja se mi. To baja, da to neki peni. Daj mu šora za ovaj. Dobanjem. A, da ti kažem ja to. Moj sin i čerka. I? Napili su mačora. Kad? Kad bi još je djeca. Kako? Pa patili ga i srekiju ga napili. I mačor samo se trekalja, ide po dvorište. Samo? A petla... Da se to radije, stvarno. A petla su pojili, jer neće peva da ga jebem. Pada i on. Nije teo da peva, ja sam mislio da će peva. Napojili i petla. I kako je pevao? I petel pada. A kako je pevao? Pa ne može da peva, ne znaje da peva pijan. Promukne. A mačka samo se trekalja. A istina li je, dedo? Stine padne, digne se, padne. Dedo, istina li je na mačku brkovi kad isečeš da ne zna kude se nalazi? Za to je ne znam. A mace, istina li je to? Ma nije istina. To je nemam pojma. Miska da damo, dede. Ajde. Ide da zbira jajca, koliko ima? Kaže da ideš da zbiraš jajca, čale ti kaže. Ima li? A? Pa i to će radimo polako. Ajde vidimo, dođi. A, tamo ima li. Oho! Pet komada. Ovde ima šest, a ovde dva. Gdje ćeš? Ovaj šest ovamo. Ma kude ima šest, kumpir? Šta sijev ima šest? Ne, ima sedam. Nema više, nema više šest, šalim se. Ajde, gdje ćeš ti? Čekaj da ti dam pšenicu, mama.
Главное, что я бен. Znači, bao... Ajde, Dragane. Ajde, zavezimo. Čekaj. Ove iz ruke mi uzimo. Ove je crven. To je na Alena iz Vegi koje radi. Vidimo, ovo će baš iz ruku. Neće. Neće kući. Da vidimo vodu, ima ovo je bilo. Ovo je mičk, da radimo mičk. Koje si tu pomešao? Malo brašno, malo triče, malo sve pomalo. Ali sve pomalo? Ja moram da nemamo više da nadavamo. Moram da beremo. Ogljavamo. Morao sam kultivator da idem da nakršim klasima. Ljubi. Ajde. Vidiš kako mi izađemo napolje na ogreje sunce, dragi. Vrućo. Idemo od Micka da naranimo. Nije li to malo denje za Micka? Sad će već kog njuri glupan je, bem ga u... Njuri u vodu i stiskuje. Nema da pije da mu je čista voda na njuri. Vega, ko je napravio, vidiš? Iskiskuje vodu, njuri. Kolega Micko, koliki je porasa? Micko delija. Ajde imamo kako će kliska vodu. Polako. Polako, ima li vodu? Treba, evo sad. Nekako odmah krka Micko. Pobu davu nesam da se čuvaja da ga jedem. Kaj kadeš? Pobu davu nesam čuvaja da, da ne pije vodu na njuri. Sad će vidiš koje radi. Nema onda sad priđe da pije. Nego gledaj koje radiš. Sad kad pivne malo, gledaj sad koje radiš. Iskuje vodu. Žedan je budala. Evo sad koje radi. Evo, gledaj. Ljubi, gledaj, budala. Ništa ne znaje da je. Njuri, evo. To je ne sam ja doživio, da sam svinja dođe da radi. Dođe, pije, pomije i gotovo. Ovo je, biga, gledaj koje radi. Ajde. Tega šta bučka. Budala, budala. Novo budala. Prlja vodu je ispliskuje iz korito. Dve štete pravi. Jebi. Budala. To odmah čim ga done... Odmah je počeo to da radi. Da njuri. A koje će nađe dola? Ne znam. Pere pršku. Ništa ljudi. Pere glavu. Bacite like, subscribe, odnosno zapratite nas. Zapratite nas na YouTube, uključite zvonce da vam stigne obaveštenje i... Kako beše? Subscribeujte i lajkujte. To je to ljudi, zapratite nas odnosno. Ćao. Ćao.